Tačno je to da je praktično korito reke Niševe, to jest kamene kosine korita reke Niševe, da su ozbiljno ugrožene. Naše inspekcijske službe su to uočile još od 2010. godine, tako da smo i tad jedan dopis uputili Srbija vode, javno preduzeće Srbija vode, ispostavio Nišu, Morava Niša, sa preduzimanje adekvatnih mera na sanaciji koja je tad već bila u početnoj fazi. Međutim, dobili smo znači, odgovor da nemaju obezbeđena finansijska sredstva te godine u programu poslovanja, pa smo i 2012. godine opet uputili kako javno preduzeću Srbije vode, tako i vodoprivrednom inspektoru, znači obaveštenje i zahtev za preduzimanje hitnih mera znači, na sanaciji. Međutim, u vezi tog zahteva nismo dobili nikakav odgovor. Tako da smo sad opet uočili i ove godine da se to drastično pogoršava stanje, s obzirom da su neka lokacijska mesta već narušena, sad preti mnogo veća opasnost da se dolaskom većih količina vode i ispuštanjem vode iz hidroelektrane, da se u narednom periodu to još više obrušava, tako da smo utvrdili da na potezu od Železničkog mosta do mosta Gazele sa Tijabarske strane ima takvih sedam lokacijskih mesta, sa Pazarske strane pet koje su zaista ugrožene, tako da preti opasnost da se u narednom periodu još više izvrši to obrušavanje kamenih kosina korita reke Niševe. I na kraju očekujemo znači hitan odgovor i sama opština, to je predsednik opštine, znači uputio je i upućen je zahtev i javnom preduzeću Srbija vode i upućen je zahtev za intervenciju i vodoprivrednom inspektoru, načelniku okruga, jednostavno traži se hitno rešenje s obzirom da opština Pirot ne gazduje koritom reke Niševe. Pa vidite, Srbija vode i vodoprivredno preduzeće Morava gazduju znači ovim delom, to jest njihova je to nadležnost, njihova je svojina. Opština nema tu znači ingerencije, međutim problem je zaista takve prirode da je opština čak spremna da i sama uđe u jedan takav postupak ukoliko se ne preduzmu neke mere, a to znači neka sanacija od strane opštine Pirot, iako to nije njeno vlasništvo. Međutim, sam Kej, vi znate znači šta znači za Pirot i pogotovo i ovim letnjim mesecima kada je veliki broj mladih ljudi i građana koji znači provode vreme pored Keja. Tako da očekujemo u odnosu znači na ove zahteve da ćemo dobiti bar neki hitan odgovor i preduzeti se neke mere na sanaciji, jer ukoliko se i dalje odlaže ovaj problem, bit će mnogo veći za narednu godinu.